Bi trebalo da nakon svakog tog svog nekog rezimiranja da izvuče zaključak i da kaže sljedeći put neću tako, nego ću bolje. Jer valjda je suština, trebalo bi tako da bude, našeg života, da budemo što bolje ljudi i drugima i sebi i da to negde kroz svoj život samo nadograđujemo. Znači svake godine, ako se već rezimira na kraju godine, bi trebalo da budeš bar za nijansu bolji od one prethodne, jel? Da si, ne znam, učinio više dobrih dela, a ne samo činimo dobra dela na kraju godine time što kupujemo poklone svima i, ne znam, izljubimo se. I onda sam isto pročitala jedno istraživanje, na kraju se desi da to je ta neka zapadnjačka kultura, potrošačka, da nekih 70-80% kupljenih poklona su totalno bez veze, neupotrebljivi i onda se daju tako neke humanitarne svrhe. Ali ti si to kupio reda radi. Kao nešto spoljašnje, važna je spoljašnjost, znači ti si neki darežljiv čovjek, imaš ne znam koliko rodbine i svih si se setio i sad ne znam, to je jako nešto dobro. A tokom godine šta si radio, da li si ih uopšte obilazio, s njima pričao, pomagao i tako dalje, to je manje bitno. Važno je taj kraj godine kako si sad završio. Tako da to je tako površno i isprazno da ne bi trebali to da praktikujemo, eto. Novu godinu mnogi ljudi vide i kao novi početak. Vreme posle dočeka nove godine većina će iskoristiti i da donese neke nove odluke u životu. Koliko bi trebali da budemo precizni kada postavljamo sebi ciljeve? Dobro, obično treba čovjek da se veže, recimo, za neki datum. Ako želiš da nešto promeniš, pa kao promenit ću od... Sad, ljudi vezuju od nove godine, ali to možda bude od ponedeljka, od prvog u mesecu, mislim, totalno je nevažno, mislim, a svi se sad nešto, eto, na tu novu godinu vezuju, pa onda da li mi možda lakše upamti taj datum, ne znam. Važno je ako već se donese neka odluka, da onda se, kako bi rekla, ispuštuje. I da to ne budu neke bezvezne odluke, ne znam, tipa Bridget Jones da smrša, ne znam, 3 kilograma i tako dalje. Opet se vraćam na onaj svoj početak, važno je negde da se donese odluka koja će da poboljša kvalitet života toj osobi, pa onda negde samim tim i ljudima oko njega će biti bolje, pa takve neke odluke bi zapravo čovjek trebao da donese i da donese one odluke koje u suštini može da ostvari. Jer sad, ne znam, doneti odluku da će sledeće godine da odem na mesec ili na Mars, totalno je bezvezno, jer to je velika vrtnoća da se neće desiti. Tako da treba donositi neke odluke koje su u skladu sa potencijalom čoveka, da može da ih ostvari. Nije dobro negde doneti neku odluku koja prevazilazi naše mogućnosti i onda upinjući se da tu odluku ostvariš, negde čovek strada. Vreme pred nama puno je uzbuđenja i neizvesnosti. Kako da budemo istrajni u ostvarivanju svojih ciljeva? Pa motiv je jako važan, mislim, tako i u donošenju te odluke važan je motiv. Znači, jako motivisana osoba može da ostvari neku odluku, neki cilj koji je postavila ispred sebe.